Ci puoi essere una prova, Okreni? Vedi tu, dove ci abbi tu? Okreni? Bravo, bravo, Srećkovići, bravo, mađo moja, kako znaš, ajde, Okreni? Bravo, bravo, ljubi se, bravo. Išu, kako on to sam, Okreni? Bravo, bravo. Malo, cica, on se okreće i sad svo vrijeme. Znači, svo vrijeme okrećeš. Sam krugove. Okreni. Tako, vidi kako ono naučilo, pa sad si samo će se okretat, da će ti se zamantat u glavi. Malo, cica, pa čekaj dok ti pokažem. Ajde sad, okreni. Kreni. Bravo. Bravo, mala cica, bravo. Čekaj da ti pokažem, čekaj, čekaj, ajde sad, okreni. Bravo, bravo, ljubi cici moj. Bravo, ajde opet, okreni. Okreni. Kako to brzo skontaš, kako si brzo to skontao da ima, hajde tu opet, dođi ovdje. Okreni. Naučio si, to si naučio, vidi. Okreni. Tako, mali sić moj, dragi mali. Čekaj, čekaj, nismo to rekli sta. Okreni. Tako. Ne možeš si stalno sam vrti, to ponekad vidim da si se vrtio, nemoj uvijek. Tako, okreni. Tako. Tako. Joj, kako ti to znaš, kako si naučio. Okreni. Još koji put, aha, još koji put da se okreniš tu, da, okreni, tako, malo ovako, malo onako se, čekaj, čepi to, okreni, joj, kako buđo, buđo, buđo to, buđo, buđo moramo to, ajde opet, čepi, okreni, okreni, joj, kako si ti pametan bio, ljudi moji pametan, okreni, naučio si to sve, naučio si, ću neke drugo, ja sve stane isto, sve stane isto. Okreni, čekaj se po kakim, okreni. Tako, pisići moj, tako imali. Okreni. Tako. Da vidimo šta ćemo biti sada, ako ništa ne kažemo, ako ništa ne kažemo, ćemo pokažemo. Ništa neću, sad samo da govorim, samo ti pokažem ovako. Joj, kako to, znao, skonto si sve, sve si mi skonto, jel da? To vas vidim kako si skonto, vidim, ti se zamantat u glavi, ha? Ti ti se zamantat? Ajde, okreni. E? Okreni. E? Okreni. Si bio tako, mrskotina jedna bio, sto. Tako, ajde tu. Dođi opet, ajde. Dođi, dođi tu. Tako, ajde. Okreni. Kako si pametan bio. Kako si ti bio pametna, tića jedna. Okreni. Tako, pametan moja, da. Okreni. Možeš ti da pojedeš. Kreni. Jesi pametan? Kreni. Ćemo još. Okreni. Okreni. Još samo jedno za drugim. Okreni. Baš si pametan, mnogo si pametan. Nemoj bezati opet, ajde vrati se opet tu dođi. Okreni. Bravo, mađo moja draga, bravo, pametan si već. Okreni. Sve si to bio tako pa. Okreni. Joj, kako si naučio to svašta. Okreni. Joj, svašta nešto znaš. Aj, probamo dva puta. Okreni. Okreni. Ajde, okreni. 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 Okreni.
Znači, čekaj, nemoj me zjezati. Okrenuo sam se, nemoj da se više puta okrećem. Zamanta mi se to. Zamanta mi se u glavi. Okreni, okreni. Bravo. Eto, nećemo te više.